Hvala. Samo da zna, samo da se zna, ja sam jako cool. Milice, čestitam ti, baš si bila dobra prethodnih nedelja, možeš da me podsjetiš koji su to bili najbolji tvoji rezultati? Pa, pre ovog takmičenja koje sam osvojila, dobila sam pehar za, i medalje za treće mesto u OPO Pančevu, na turniru do 10 godina, i tu sam osvojila pehar i medalju, a onda posle, za vikend, sam osvojila turnir od 12 godina. To je bilo u Zaječaru, ili tako, onaj Švajcarcu? Da, u Švajcarcu u Zaječaru. I kako je bilo? Bilo je super, igrala, zadovoljena sam mojom igrom. Stvarno sam se potrudila da osvojim taj turnir. To si igrala dosta mečeva, ili tako? Igrala sam 4 meča ukupno i sva 4 sam pobedila. Svaka čast. Hvala. Dunja, ti se nisi puno takmičila u ovom periodu, ili tako? Ne. E pa reci mi, jel planiraš, kako? Pa u subotu. U subotu, dobro. To će biti turnir? Do 10 godina ili šta? I mislim do 10 godina. Aha, dobro, dobro, hvala ti. I trenirat ću tamo na Zvezdinom stadionu. Aha, tamo će biti to? Da. Aha, dobro, dobro. Natalija, ti si bila isto odlična, čini mi se na svom prvom, drugom turniru si već osvojila medalju, tako? Da, osvojila sam na svom prvom turniru od 10 godina, osvojila sam drugo mesto. Aha, to je bilo teniske nade, tako? Da. Tamo u Haron. Znaš da je to međunarodni turnir? Ti izgleda odmah si krenula na međunarodnom nivou, dobro. E, sad, danas je, kada ovo snimamo, 31. avgust, kako ste provjeli raspust i da li se radujete početku škola? Ja sam provjela odlično raspust, bila sam na moru, bila sam kod bake, trenirala sam. Jesi i na moru malo trenirala mogla ili ne? I na moru sam malo trenirala. Aha. Tako da sam odlično proverala. A škola? Raduješ se? Pa... Koji razred? Krećem u drugi razred i radujem se školom. Aha. Da vidim svoje drugare i da učim. E da, prošle godine ih niste baš previše videli. Ne. Dunja, isto pitanje za tebe. Kako si provela raspust? Ja sam provela raspust lepo. Bila sam na moru, bila sam kod bake. I bila sam... tamo na moru igrao sam tenis. Isto? Da, super, isto. Super. Znači, nema pauze ni sa tenisom. A, kako, jel se raduješ polasku u školu? U kojoj ti razred? Ne? Ne, ja bi samo bila na raspustu. Stvarno, ja. To bi bilo, pa posle raspusta u penziju odmah. E, dobro. Milice, isto pitanje. Ja sam super prvo raspust. Raspust sam provela uz razne putovanja. Bila sam u Kruševcu i na moru, i kod bake, i bilo mi je super. Vidim sve, imate lepu boju. Da, i nekako radujem se početkom škole, zato što nedostali smo da vidim moje drugare, da se igram i malo pomalo da učim. Ja vam želim srećan početak školske godine, da se lepo družite i naravno sa tenisom da nastavite sve bolje. Hvala. Hvala. Samo da zna, samo da se zna, ja sam jako cool. Molim vas da se predstavite našim čitavcima. Ja sam Mihajlo Stiljković, imam 13 godina. Tamara? Ja sam Tamara Mašta, imam 15 godina. Da, ti dolaziš iz Amerike, tako? Da, Arizona. Arizona, da. Dobro. Mihajlo, ti si ovde u Beogradu. Da, da. Nisi se do sada puno takmičio, recimo? Pa, nisam, odigrao sam dva turnira, na drugom je bila Švajcarac treće kategorije i tu sam uz drugo mesto. Dobro. I sad planiram, kad krene škola, da igram 14-icu. Aha, 14-icu, dobro. Reci mi ovde, uglavnom sa kim treniraš, da li grupno, da li individualno? Treniram grupno, pošto je moj tata trener, ja s njim radim individualne treninge. Odavde trenera najviše radim sa Ognjenom, Stevom, Sofijom, Dejanom, sa svima. Dobro, hvala ti. E, Tamara, ja ću preći ovde. Reci mi, zanima me da malo uporediš. Ti imaš 15 godina, znači kako izgleda treniranje u Americi i ovde? Totalno drugačije. Tamo je... Znači, nemaš ljake, ovde ti je sve na... Tamo je sve beton, imaš možda jedan teren, stoje na šlaci, ali ovako,
drugačije, na beton je malo brzo, ovde je polako. Sve usporava. Tamo uglavnom imaš individualne, koliko sam čuo. Da, nema baš puno deca tamo što igraju trening i tenis. A kakav je sistem takmičenja, da se tamo takmičeš? Pa nema baš puno turnira, ali ovako. I veće je prostranstvo, mislim, tamo uvek moraš da putuješ, je tako? Da, moraš uvek, i sve je daleko i tako. Reci mi, ti si se ovde oprobala i na turnirima u Beogradu. Da. I da li planiraš, koliko ćeš još ostati, da li planiraš još malo? Idem sledeće nedelje. Aha, znači nećeš. Ali bit ću nazad 100% negde u oktobru, nešto tako. Reci mi ovde, ali ti prija da treniraš i grupno? Bože, može da, sve. Lepo ti druženje. Da. Eto, onda da vam poželim sreću na turnirima i naravno tebi tamo u Americi i naravno uspešan početak školske godine. Da. Hvala vam. Dejane, vidim da se vredno radi, pada kiša, jeste. Vi ovde to ne priznajete. Ne priznajemo, da ovde se radi vredno pod svaki dan po jedno par sati, 6 do 7 sati na 3 terena, ja se izvinjam. Imamo dosta klinaca i dosta takmičara i rekreativaca. Znači ima ih koliko vidim od 7, ne znam, 8 godina. Da, ovde se radi od 7 ujutro, se radi, krećemo od 7 do popodne do 6, 7 uveče, tako da se radi ozbiljno. Imamo ove klince, dobre klince, ovo je prilje. Ovi sad malo prebili Dunja, Tamara, oni sad ove... Rekli koji su... Mladima sve dostaje, tako je. A imate, da, i standardno... Standardno takmičare, da. Takmičare od 14 do 18 godina, da. I par seniora, da. Znam da je Ognjen, znači Jovanović, sada u Americi. On je u Americi trenutno, da. Tamo u Americi trenutno sa Kecmanovićem je još par dana. Otišao s njim da ga prati malo US Open, Cincinnati. I vraća za par dana, tako da priključuje se ekipi od. Da, i on, znači, ističe to stvarno... Da, da, Ogi, da, on već jedno određeno vreme, par godina često je putuje tako sa takmičarima, s Kecmanovićem, sa jednim, drugim, treći, već ima nekog iskustva. Da. I on je bio dobar takmičar isto, tako da... Da, i super, i on prinese ovde i ovoj deci neke... Jeste, neko znanje. Tajne, da, verovatno. Tako je. Eto, Dejane, vi ste od skoro ovde u Premiju, pa ako možete ukratko da se predstavite našim čitom. Ja sam Dejan Dudić, u Premiju klubu sam skoro jedno mesec dana. U trenerskom sam poslu već 17-18 godina, tako da imam iskustva dosta sa takmičarima, klincima, rekreativcima. Da, pomenuli ste, ne moramo i mene da pominjem, ali sa mnogim i poznatim našim juniorima koji su... Da, bila je tu od Ivana Gaže, sin Stefan Gažo, bila je tu jedna takmičarka, dobra, oni su od svih dobri takmičari, neki su na koleđima, Jovana Vuković, bila je tu neka Saška Stanković i tako, bilo je par... Znam, Aleksandra Stanković. Aleksandra Saška Stanković, da. Ona isto, s njom se isto radilo. I mala Iva Šepa, i ona isto s njom se radio. Tako da je bilo tu rada sa par takmičara. Odlično, ja verujem da će vaše iskustvo ovde doprinjati. Pa, meni je to da pokušat ćemo da pomognemo, da. Koliko je moje moći, pa ćemo da vidimo. Da se i klinaca napravo dobri igrači. Znate šta najbitnije? Najbitnije u tenisu je da imaš... Naprimjer, tu ima dosta dobri klinaci, dosta disciplinovi, da imaš neku viziju kako da ih vodiš na treninzima, na turnirima, napraviš neki plan, šta kako, to najbitnije. A vi znate taj neki plus? Pa imamo da iskustva, da, imamo OGA zajedno u timu, imamo da iskustva, pa vam napravimo, pa vodimo računa kako se s kim radi, čak imamo tu i psihologa, i kondicionog trenera, i šta jedu, i klinci, da. Da, to znam, već godinama sarađujemo i znam da ovo je... Tako da, tako da... To je to uglavnom. Srećan rad, da vas ja puno ne zadržavam. Ne zadržavam tebe ništa, mi je drago ove da mogu malo da popričamo. Da, eto. Što ste vi rekli, nema kiša, nećemo da se istopimo na kiši. Da, sad je malo stala, ali i kad je bila jača, nije ovaj bio problem. Nije s kišom, dođe pa prođe, nije bitno da se udara loptice, da se trenira. Plaše se neradnici, ali dobro, vi ne spadate u tu kategoriju. Tako je, jeste. Hvala puno, srećno.